Proteklih dana veliku pažnju javnosti privukao je spisak, kako se navodi, nosioca i izvršioca pogubne antisrpske politike u kulturi. Na spisku koji podsjeća na ideološko označavanje iz 90. godina našlo se preko 40 najistaknutijih umetnika. Problem je još veći jer je autor spiska pomoćnik ministra kulture zadužen za informisanje Dragan Kolarević. Kakvo je bilo značenje ovakvih i sličnih spiskova u bliskoj prošlosti? Kakve su moguće posljedice po kulturu danas, ali i o predstojećem bitefu koji počinje u ovoj nedelji, u Dnevniku mreže govori teatrolog Jovan Ćirilov. Bio bi očajan da nisam bio u tom spisku. Smatram da nemam te vrednosti ovih ljudi koji su se našli na oba spiska i tu sam im se našao na čelu ove čedine stranke. Ja sam bio na njih konvencijama i tako dalje, ali ja sam opće za jednu demokratsku opciju svake stranke i te dve velike, i demokratske i ove stranke i drugih, recimo u nekih u Vojvodini. Znači ja sam za demokratsku opciju, a nisam član nijedne stranke. Ne samo što me svrstava u opasne antinacionalne elemente, nego što me uopšte svrstava on sad na nekakav svoj, mene u neke stranke svrstava, to još posebno me nervira. Da nije opasno, trebalo bi prenebreći. Jer impuls toga momka je da skrene na sebe pažnju, ali na jedan, to je ona poznata legenda o Herostratu koji je zapalio neki hram da bi bio poznat. On je baš zapalio, ali je rekao neke stvari koje su u svom zametku veoma opasne. Toliko se javnost digla protiv toga i mislim da i jako mediji onako u principu hoće da budu objektivni, ali vidi se da u svakom slučaju to ne podržava. Pa to ne može da se podržava. Jedan krajnji nacionalizam, zapravo šovinizam, da zovemo pravim imenom, on nije patriotizam. Najgori je, to je nepatriotizam. A sad spisak za Nobelovu nagradu ili spisak za Oktobarsku nagradu nije tako ni loš. Jedino je loš u svemu tome što jedne godine samo može da dobije ili dvoje, ako su radili fizičari i hemičari na istom poslu. To je, ima svakakvih spiskova. Reč nedelje u Ninu će se zvati ili se zove spisak spiskova, gde otprilike pričam o tim spiskovima kojih se sećam, od koji su naravno najopasniji spiskovi za streljanje, jel? A i to je bio spisak, ili spisak onih koji nisu mogli se pojaviti u javnim medijima, recimo na televiziji, i to je bilo to opet u socijalizmu realnom ili manje realnom, kod svih umnih ljudi i poštenih i umetnički senzibilnih i istinski, koji su istinski za demokratiju, svakog pokušaja ograničavanja čak i od ljudi koji nemaju takvog uticaja, izaziva jednu reakciju koja je burna, pa možda čak i burnija nego što treba, ali za svaki slučaj nije loše. Ja mislim da naša sredina dovoljno zrela, dovoljno izuštrena, dovoljno borbena, da su dovoljno borbene demokratske snage i snage za umetničku slobodu. Naravno da se supstrat jedne sredine umetničke, njegovi potencijali se teško mogu zatrti, čak i kad bi neko baš jako to želeo. Nije to uspevalo čak ni za vreme okupacije i velike sve diktature. Uvek je nekako ta umetnost kao neka voda nalazila pukotine da se ili izrazi ili da opstane i tako dalje. Tako da, mislim, i sadašnja vlast, ako ima takve savjetnike, bar mora da izigrava neku demokratiju, čak i kad nije stalo do te demokratije. Ministar za kulturu je čak demonstrativno bio na konferenciji za štampu BITEF-a i sam je rekao da je poznat po jednoj patrijarhalnijoj umetnosti i same takve stvara, ali da on sada je ministar svih tendencija i to je jako lepo da je rekao.
jako važni su oni bitefi kada su oni načeli za pola Evrope nešto, za celu istočnu Evropu. Oni su tu mogli da dođu i to i jednu i drugu polovinu. Mogli su da dođu istočaci da vide zapadne, a zapadnjaci da vide istočne, ili jedni kod drugih nisu mogli da idu. Možda je značajno, naročito za mlađu generaciju, da je potrebno velika upornost u našoj sredini nešto opstane. Kad bi čovjek poređao koje smo boje epohe, kako bi to Stendhal rekao, prošli i koje smo teškoće, te boje su koji put vrlo tragične i mračne i koje nisu baš bile sklone kulturi, ali Bitev je imao toliki nekakav autoritet da niko nije hteo taj primer neke slobode ili neke umetnosti, nekih vrednosti, nekih prodora da baš uništi. Čak i ako je hteo, nije smeo to javno da kaže. Kad mi se šetalo sa Đinđićem dok je bio u opoziciji, ja sam se šetao bez obzira na posledice. Znaš, to umeju ljudi i da poštuju na neki dan. Mada niko mi nije smenio u Bitefu, ali je, recimo, Mira Marković telefonirala politici da Ćirilov koji se šeta sa Đinđićem ne može da piše za politiku. Znači, negde je moglo, negde nije moglo. Ja se time ne hvalim, nego samo govorim kao primer da čovjek vredi da bude uporan.